kakva nam je. Panel se zove Coaching and Coding. Negde se sada okrećemo, ajde kažemo, budućnosti u financijama, gde mora da se drži balans između, ajde kažemo, soft i hard skills. Međutim, naučare, rekao sam za naučare, ne slušate. Našli smo. Našli smo, evo su kod nas. Dobro. Tako te, evo, ja ću da... Trebali ste da nam i dodati, da ih uzimamo. Jedan aplauz za naučare. Ok, ajmo da nastavimo. To je to što se tiče uvoda, bolje da slušamo paneliste nego mene. Što se tiče naših panelista, oni nam dolaze iz dr. Etkera, Sanja Kiranović, direktor kontrolinga financija i IT-a. Iz SBB-a nam dolazi Sanja Đurić, menadžer financijskog kontrolinga. Iz OTP banke nam dolazi Branimir Spasić, CFO. Iz Impuls Eval Valjonica Aluminijuma, Sanja Bosilčić, izvršni direktor za ekonomske poslove. I iz Coca-Cola nam dolazi Ančica Đurđević, menadžerka financijskog planiranja i analize. Ok, imat ćemo tehničkih izazova, imamo tri Sanja, petoro ljudi, tako da mi oprostite, ili kad pitate pitanje iz publike, pitajte po prezimenu ili po firmi, bar. Ok, Sanja Vosičić, možemo da krenemo od vas. Prvo pitanje, znači nekada se sad bavimo, ajde kažemo, skillovima koje treba da ima financijer, kontrolor. Kakav je odnos između hard i soft skilla koje ne, osoba koja se bavi kontrolingom mora da ima? I tu negde nadovežite i malo predstavljanje sebe, svoje kompanije, glavni proizvodi, klupci i prihodi. Dobar dan svima. Nadam se da me čujete. Dobro, hvala. Prvo želim da se zahvalim našem organizatoru na pozivu da učestvujem na ovakvom kongresu. Prvi put da učestvujem na ovakvom kongresu. I zaista sve čestitke za organizaciju. Ali što je lepše od organizacije jesu mladi ljudi, uspešni. Vidi se, ovde ne bi bio niko ko nije uspešan. I puno energije. Zaista, hvala svima na današnjem danu. Znate kako, ja dolazim iz teške industrije. Mislim da nas niko nije bio iz teške industrije. Možda propustila sam da detaljno pogledam, ali mislim da nije niko dolazio. Ja radim u Impuls Evalu, to je valjanica aluminijuma i SEOE. Kad krenete na more ili na Zlatibor, vi prođete pored naše fabrike. To je na nekih 5 km od duže, to sa desne strane. Ima lep jedan dimnjak ukrašen cvećem. Ja ću vam malo ispričati. Bila sam na panelima i slušala što su panelisti pričali i jako su opterećeni, da kažem, obavezama, potraživanjima, izveštavanjima, planovima. Ja se izvinjam, ja ću pričati na srpskom. Te tuđice jesu zaživele, ali ja vas molim, naš srpski jezik je tako divan. I hajde da pričamo na srpskom jeziku. Ovako. Valjanica aluminijuma je počela da radi 27. oktobra 1975. godine. Počela i ranije, ali vi znate da je u to vrijeme naš predsjednik Josip Broz Tito dolazio da otvara fabrike. Sa gospođom Jovankom je 27. oktobra 1975. godine zvanično pustio fabriku u rad. Mi smo, da kažem, proizvod valjaonice bakra koja je neki 25-26 godina starija od valjaonice aluminijuma. Mi se bavimo proizvodnjom, odnosno preradom aluminijuma. To je visoko rizična fabrika i teška industrija. Ono što karakteriše fabriku jeste znanje. Svih ovih godina. Naredne godine ćemo obeležiti 50 godina rada. Do 2002. godine to je bila fabrika, izvinjavam se što vam pričam, ali ovo je vrlo interesantno da podelim svoje iskustvo. Do 2002. godine to je bilo društveno preduzeće koje je prolazilo svoje faze razvoja. A 2002. godine jedna od prvih tenderskih privatizacija je privatizacija valjaonice aluminijuma. Naš većinski vlasnik 70% je postao Impol iz Slovenske Bistrice. To je fabrika iz iste branše, mi imamo iste probleme
i na tržištu i sa proizvodnjom, to je metalurška fabrika. Kažemo, 2002. godine totalno se menja koncept rada, filozofija. Mi smo filozofiju promijenili. Znači, iz jednog utučenog i ubijenog sistema i sankcijama i ratovima i svim problemima pojavila se slamka spasa. Pojavio se Impol koji je doneo nešto novo. Doneo nam je sigurnost i tržište. Ovo ne pričam zato što me neko sad sluša ovdje od Slovenaca. Ne, to je istina, zaista. Dali su nam podstrek. Za sve ove godine, šta smo mi uradili? Mi smo jako puno izmijenjali iskustva. Fabrika je metalurška fabrika. Ekonomista se jako teško dokazuje, odnosno primećuje. A pogotovo ako nije muškarac, izvinjam se. Ono što je, ono što sam ja preživala, radim u fabrici od 1998. godine, znači jako puno. Za sve ove godine ja sam imala priliku da naučim. To je ono što mi na fakultetu učimo, kako izgleda organizacija, kako izgleda sistematizacija, kako izgleda izrada planova, izveštaje. E, ja sam to imala priliku kroz fabriku i to i dan danas radimo. Imamo hodograme po kojima naši inženjeri, ekonomisti, pravnici i svi ostali prolaze da se upoznaju sa fabrikom. Sutra, kad bude radio neki projekat, bilo da je to izrada neke studije, kupujemo novaljački stan, pa nam treba kredit, recimo od OTP banke, onda, da vodim kao primjer, jer je tu naš kolega koji zna o čemu pričam, treba studija da se izradi, a ko će biti nosilac? Nosilac će biti CFO, izvinjavam se, tuđica, finansijski direktor, odnosno rukovodilac ili menadžer. Kad se prođe kroz fabriku, kad se prođe hodogram i upoznaš, onda je to mnogo jednostavnije raditi. Ne može finansijski rukovodilac, niti bilo koji rukovodilac, bilo da se radi o kvalitetu, bilo da se radi o tehnologiji ili pravnik, da radi svoj posao ako ne osjeti fabriku. Šta to znači? Da siđe u fabriku, da vidi šta to znači, šta su to limovi, šta su trake, koliko košta jedna traka, koliko košta jedna tona, to je veoma važno za financijera. Mi se bavimo proizvodnjom aluminijumskih traka i limova. Godišnji kapacitet je negdje oko 51-52 hiljade tona. 96% izvozimo. Znači, mi hteli ne hteli, moramo da naučimo da komuniciramo i sarađujemo sa svijetom. Negdje oko 90% uvozimo. To je roba iz svih delova svijeta, odnosno primarni aluminij. Izvozimo najviše u Njemačku, odnosno u države Europske unije, to je Njemačka, Italija, Poljska, Holandija, Francuska, Rusiju, Rusiji smo brend. Fabrika je prepoznata kao odličan primjer i odgovornosti. Zapošljavamo trenutno 560 zaposlenih. Imamo preko 90, blizu 100 visokostručnog kadra. To je metalurška fabrika, znači problem su metalurški inženjeri. Neće niko da upiše metalurgiju. Godišnje 2, 3, eventualno 4 kandidata upisuju metalurgiju. To je problem ovog sistema i ove države. Ukupan promet negdje godišnje vrednostno bude od 150 do 220 miliona eura. To se zavisi jer je metal, jer je aluminijum metal koji se kotira na berzi, sve zavisi kakva je cena na berzi. Aluminijum je još interesantan po tome što je jako skup metal. Kad se desi neka kriza u svijetu, bilo da je to energetska kriza, bilo da je to ona finansijska kriza 2008-2009, to se prvo odrazi na aluminijum i mi onda pričamo kako je kriza u svijetu, prođe godinu dana i tek se onda to dođe do svijesti ljudi, odnosno osjeti se kroz ostali deo privrede. Tako i ova posljednja kriza i ratovi i sve ostalo, to jako utiče na poslovanje. Ljudi postaju jako nezadovoljni, nervozni, nezainteresovani. Na nama kao financijerima
je da vodimo računa o kadrovima. Malo prije sam baš sa drugom Sanjom pričala oko toga koliko je važno da mi imamo dobre ljude oko nas. To je najvažnije. Nauči se posao. I ja kad sam počela da radim, sam sedela sa knjigovođom, to je bila razmena znanja. Star, mlad. Ja sam došla mlada i sa knjigovođom pomagala oko uvođenja novog informacijalnog sistema. A one, to su bile glavne knjigovođe, kontiste, znaju kolege o čemu pričam, i sastavljanje završnog računa, i ja sedim pored nje i mi tako danima sastavljamo završni račun. Svaki financijer mora da prođe sastavljanje završnog računa da bi razumeo o čemu se radi. Da stvori sliku u glavi, a ne samo da sedi ispred računara i da popunjava nekakve tabele koje ne razumeju šta znači. Još kad se u to uključi i veštačka inteligencija, onda to bude malo nelagodno. Šta je poenta onda funkcionisanja? Ja vas udavim. Prekinite mi. Ok, odgovor na pitanje kakav je balans između soft i hard skills. Ovako, evo ga. Ako niste do sada shvatili, evo sad ću vam reći. Podrazumeva se. Hard skills, to se podrazumeva. To se uči na fakultetu, to se uči po raznim seminarima, doškolovavanjima, jel, i studijama. I to je nešto što se podrazumeva da mora da se zna. To je jednostavno postavljanje pitanja nema. To je jedan deo, to je 50%. Ostatak od onih soft, takozvanih, izvinjam se, još jedna tuđica. Soft skills. Znate šta je jako važno? Kad sam, evo opet ću vam navesti ja moj primjer. Kad sam počela da radim, ja sam krenula od plana i analize. Tu me ubace, prvo je kažu ti si mlad ekonomista, ti ćeš tamo nešto da radiš, neke tabele i planove i analize. I onda financije i knjigovodstvo i sve to tako malo po malo nadovežeš, onda ideš u, kaže, ide prepozna, da, to je vrlo važno, da vaš neposredni rukovodilac, u ovom slučaju većinski vlasnik, prepozna da li neko može da nešto uradi više ili ne može i dati šansu. Vrlo je važno u životu da se ima šansa koju treba probati, pa sad neću se kajati ako ne uradim dobro, pa nisam uradila, bar sam probala. E, tako je bio i moj slučaj. Pa sam onda bila u nabavci, pa onda malo u prodaj i onda jednog dana te zovnu i kažu ti ćeš da budeš izvršeni direktor. I to je već 16 godina. Tako, mislim da su zadovoljni, verovatno. Verovatno. Ali šta to znači? To je puno odricanja i puno rada. Mora jako puno da se zna. Mora da se bude posljednjih nekoliko godina i psiholog. Da bi ljude mogli da zainteresujemo. Nije samo presudna zarada. Jako je važno da imamo dobre zarade. Molim vas, moramo da imamo dobre zarade da bismo dobro radili, svoje znanje da cenimo, insistiramo da se plati. Ja se to izvinjam, ali to moramo da radimo. Malo nam ovako kao Balkancima deluje sramota, ali verujte da nije. Jako, jako puno rada, odricanja, posvećenosti i poštenog odnosa. To naši saradnici prepoznaju i napraviti jedan tim. Izgraditi poverenje. Ako nema poverenja, nema ništa. Znate kako, mogu da dođu naše kolege i da odrade svoj deo posla i to je to. Ali poverenje i posvećenost, to je kao prema kući. Znate, vi smo u porodici sad posvećeni, odgovorni, sve to u redu. Ali ako nema poverenja da mi kroz pogledamo ili razmanimo par rečenica, onda nema tu posla. Bez tima nema posla. Mislim da je to i kod drugih ista situacija. Manjak malo i kadra, to je isto specifično. Ja vam kažem, ja dolazim iz Sevojna, gdje masa sveta, odnosno mladog sveta, posle srednje škole odlazi u Beograd, u univerzitetske centre, studira, 99% njih se ne vraća. Što je tužno, treba neko da vodi i deo Srbije van Beograda, odnosno ostatak Srbije van Beograda. Ne postoji samo Beograd. Postoji jako puno dobrih firmi po Srbiji. Mladi ljudi se ne vraćaju,
Neki kažu nisu zainteresovani, mala je plata ili ovako ili onako. Ne žele da rade, recimo, evo šta je interesantno. Pošto smo i metalski kompleks i zapošljavamo tako Livce, topljeničare, električare, bravare, a pored Zlatibora smo. Oni dođu svi, vide da rade, fabrika neće radi 24 sata, to je teška industrija, to se radi cele godine, 24 sata. Onda oni dođu ovako i kažu, ja da radim kao Livac sa 120.000 dinara, ne pa da mi naplati. Ja odoh na Zlatibor, radim kao pomoćni radnik na skeli, tamo montira skeli ili demontira i kaže, ja imam 22.000 eura platu i ne radim subotom i nedeljom i ne dežuram, ne radim treću smenu. Kako da ga animiraš da on bude deo sistema? Treba da mu pokažeš da je on deo fabrike jedne velike porodice, da ima sigurnost. Mlad svet uzima kredite, zadužuje se, kupi stanove, oženi se, uda se, kupi stan, kuću, automobil. Ti treba da mu pokažeš da on ima pripadnost i da može da se nada svakog 10. i 25. da će imati zaradu. Da ga uključiš u razno razne obuke, druženja, da vidi da fabrika ima budućnost, da se svake godine ulaže u novu opremu, da je novi investicioni ciklus i da veruje i menadžerima mora da veruje. Ako ne veruje, nema posla nikakvog. Izvinjavam se, ja se nadam da sam bila... Ajmo da vidim. Evo je. Neko da ljudi sluša. Ančice, od vas situacija. Balans između soft i hard skill-a je pitanje i malo oko firme. Dobro, da li se čujemo prvo? Čujemo se, dobro. Dobar dan svima. Pre svega, ja sam Ančica Đorđević i dolazim iz kompanije Coca-Cola HBC Srbija i Crna Gora. Što se tiče same kompanije, želim da vam naglasim da smo mi prisutni na tržištu Srbije s poslednjih 25 godina kao Coca-Cola Hellenic, a kao Coca-Cola poslednjih 50 godina. Naš portfolio je tako specijalno dizajniran da pokriva priliku za konzumacijom 24 časa u danu, odnosno 7 dana u nedelji. Tako da u našem portfoliju imamo gazirana pića sa kojima predstavljamo liderstvo na tržištu Srbije, takođe i negaziranu rosu, gaziranu rosu, džuseve, fjusti, energiju, žestoka alkoholna pića i kafu. Što tiče naših punionica, imamo fabrike u Beogradu za proizvodnju gaziranih pića, izvinjam se, fabriku za proizvodnju rose, negazirane rose u Surdulici na Vlasini i imamo od zadnje dve godine fabriku za proizvodnju gazirane rose na Homoljskim planinama, tačnije u Kučevu. Što se tiče portfolija, još želim da naglasim da se u našem sastavu od 2019. godine nalazi i kompanija Bambi. Ja lično sam u Heleniku 16 godina, bit ću kratka, prošla sam skoro sve sektore financija, počevši od kredit kontrole, računovodstva, financija lanca snabdevanja, komercijalnih financija i posljednje dve godine sam menadžer za planiranje i analizu. Što se tiče balansa, ja isto kao gospođa Sanja smatram da mi ljudi u financijama treba da imamo one hard veštine i da to predstavlja našu bazu. To, ali ono, po meni, to je ono što svi mi možemo da naučimo i svi mi možemo da naučimo i računovodstvo i IFRS, ali ono što predstavlja pravu razliku i što donosi dodatnu vrednost kompaniji su soft osobine. Iz mog ličnog primjera, ja sam menadžer za planiranje i analizu. Kako ja prenesem informaciju mom generalnom direktoru ili mom senior management timu, to predstavlja razliku u donošenju odluka i svemu ostalom. Tako da, suština je u balansu. A balans zavisi od pozicije na kojem smo u financijama. Možda još uvek postoje neke pozicije da možda malo više trebaju te hard osobine kao u računovodstvu, ali za plan i analizu, za controlling, bitno je da imamo pored harda i soft skills. Ja se izvinjavam, neću da znam. Kod nas u Heleniku to se često koristi. Hvala, Ančice. Sanja? Sanja Đurić, SVB. Da ne bude druga, treća Sanja, nego Sanja Đurić. Danas ako kažete Sanja, statistički ćete verovatno biti u pravu.
Statistika je ono pata na marš, tako je bar pričao i naš profesor Lović na fakultetu. I eto, seća se i Sanja iz doktoretkina. Da vas sve ovde pozdravim ispred SBB-a, ja neću posebno da predstavljam SBB, reći ću vam zašto ja volim da radim u SBB-u. I obično su tu upletene neke emocije, neko ili voli ili ne voli SBB, ali svako ima neku emociju prema SBB-u, to je tako na tržištu. I ono što je specifičnost SBB-a, recimo, on je zadržao taj preduzetnički duh. U smislu da se veoma, veoma brzo donose odluke i u tom smislu kontroling je zaista jedan izazovan sektor u kome se radi, da bi se te odluke podržale sa činjenicama i podacima koji će opravdati svaku od tih odluka. I možda u tom kontekstu nije loše reći da je 2002. godine, kada je osnovan SBB, imao 8 zaposlenih, a da danas ima preko 1700 zaposlenih i da generiše još 1000 eksternih radnih mesta koji su u direktnoj vezi sa ekskluzivnim pravom da rade za SBB. Tako da u tom kontekstu apsolutno je prepoznato kao strategija kompanije da su ljudi u fokusu i da zaista moraju da se razvijaju u svakom smislu, kako u pogledu hard skillsa, tako i u pogledu soft skillsa. Što se tiče kontrolinga, ja mogu da pričam konkretno o kontrolingu, jer sam u kontrolingu već 15 godina i definitivno sam na početku svoje karijere krenula kao računovođa i prošla sve ono o čemu je Sanja Bosničić pričala, da bih shvatila svaku ćeliju funkcionisanja u samim finansijama. Pa tako i danas u kontrolingu, ono što je od hard skillsa definitivno potrebno i neophodno, osim tog formalnog obrazovanja, orijentacija na detalje, odnosno da bi se radilo uopšte finansijsko planiranje, budžetiranje, forecasting, da bi se komuniciralo sa svima na svim nivoima, kako horizontalno, tako i vertikalno u svakom slučaju. Neophodno je da kako od ovih hard skillsa postoji i soft skillsi koji će definitivno biti u fokusu i u budućnosti. Čuli smo na jednom od panela da na kraju ono što je najvažnije u suštini i ono što neće taj artificial intelligence moći da zameni zapravo je srce čoveka, odnosno ja bih rekla i možda empatija prema ljudima, da zaista prepoznamo i da radimo sa ljudima, jer preporučit ću vam jednu knjigu u stvari koju sam skoro pročitala i koja jako dobro opisuje u jednom svom poglavlju šta sve ta veštačka inteligencija donosi i kakve su implikacije za budućnost, a to je 21 lekcija za 21. vek. I tu možete sigurno da pročitate i da pronađete kakvi su sve uticaji te veštačke inteligencije, ali isto se tako kaže u jednom od primera da, recimo, možda će čak i doktori moći da budu zamenjeni veštačkom inteligencijom, ali medicinske sestre koje kada im dođe pacijent i treba da im da neku injekciju i treba da ih malo opusti, da ne padnu nesvesti ili ne znam, ljudi imaju razne strahove, ona će svojom empatijom da zapravo opusti tog pacijenta. Tako da će jako teško biti zameniti medicinske sestre, ali doktore sa određenim specifičnim znanjima će možda i biti lakše zameniti. Ne verujem u tu priču u Srbiji, samo da se razumemo, daleko smo mi od toga i ne verujem da će bilo šta zameniti ovaj kontroling i finansije u ovom današnjem smislu. Naravno, automatizacija, digitalizacija i sve ono što dolazi danas, definitivno je potrebno, svi jednostavni repetitivni poslovi će biti zamenjeni sigurno, već se zamenjuju, to već traje tokom godina, ali ono što je sigurno da u budućnosti kontroling i promišljeno sa hard skillsom i soft skillsom i svim onim empatičnim osobinama koje je potrebno da ima jedan čovek će definitivno postojati i bit će u kontrolingu broj 1. Hvala. Branimir, negde Sanja pomenula veštačku inteligenciju i negde automatizaciju i budućnost. Moje pitanje za vas, šta mislite za 5 godina? Koji će biti ključni hard skillovi koji će jedan kontroler ili financijer morati da posjeduje da bi mogao normalno da radi svoj posao? Ok, ja sam Radimir Spasić, CFO iz OTP banke, samo ukratko čisto. OTP banka ima 2700 zaposlenih, pored toga imamo osiguranje, imamo dva leasinga,
Imamo svoj investicioni fond, tako da pokrivamo u principu što možete da smislite od finansijskih usluga, mi bi bili tu. Tako da najveći smo kreditor u Srbiji i sve ovo što ste negde rekli, a ako ćete najte gde smo, pošto mi se svidelo ovo za Sevojno, krenite samo pravo uz Zorana Đinđića i doćete baš pre arene gde će Zvezda sledeće godine da igra Euroligu, tamo smo mi preko puta, tako da znate. Da, stalno tako. Što se tiče veštačke inteligencije, gde ćemo biti za 5 godina? Ja mogu da pričam više iz perspektive koliko se toga promenilo kad sam ja počeo da radim. Znači, prvi put kad sam ja počeo da radim, došao sam na posao, znači, bilo je u Alfa banci i dobio sam da radim izveštaj i pitao sam, ok, treba sam da sastavim neku tabelu koju god. I kako krećem od toga i dobio sam od koleginice koja je bila negde pred penzijom, došla je, rekla je, sad će da odeš tamo, ima ištampan, bilans ištampan onako, ono, ako sećate onaj papir što ima sa strane, one, da, što vuče, ištampano je, tamo ćeš da nađeš, to je, to ti je bilans, pa ti lepo uzmeš, ovde si flomasteri, uzmeš, obeležiš šta ti je, a evo ti možda zadužiš onaj prvi, u stvari to je bilo već napredno, nije bilo samo da je bio digitron, nego je bila i ona sa trakom nazad, da je, tako je, da ga presabere između. Tako da, tako sam počeo u svemu tome, a došli smo sada da na aplikacijom na telefonu mogu da pristupim, znači, Power BI serveru, da povučem podatke o prodaji, o prihodima, znači šta je bilo juče, da kada odem na management meeting, tu je moj tim koji se dosta bavili time u prethodnom periodu, znači može preko telefona, može preko, preko web sajta, da ode povučeš podatke, prezentuješ, to sve onako deluje poprilično profi, to je onako nebo i zemlja, da kažem, odnosno ono gde smo krenuli. Ako me pitate gde će biti za 5 godina, imali smo, skoro su nam bili iz Microsofta, je bila ekipa jedna, Turčin je bio iz Microsofta, koji je bio radio na razvoju veštačke inteligencije, radio je na razvoju chat GTP-a i objašnjavao, i sad je on krenuo, koje su sve opcije, koje su mogućnosti, pa chatbot, pa mogućnost, ne znam, sve što ti treba od informacija, gde možeš da dobiješ. I tu definitivno masa nekih, ponavljam, kao što je koleginica rekla, repetitivnih stvari, stvarno po meni treba da nestane. Jer taj deo gde možeš da nađeš, da li je to u ovom ovde, taj deo će apsolutno doći do tačke da, evo, ja imam telefon u chat GTP aplikaciju, baš sam probao jutros, uzeo sam OTP banka, reci mi nešto o njoj. Da je on pokupio sa svih sajtova i rekao podatke iz Srbije, podatke iz... Najbolja banka u Srbiji. Dobro, da, to... U taj deo da ulazim, ali stvarno je pokupio sve, znači to je nešto što moj sin koji je, ima sada 18 godina može uzme da pokupi i da dobije te podatke. Tako da to je, recimo, onako jedan dosta visok nivo, gde može sigurno da pomogne call centri, može da pomogne, verovatno, svi ste, pretpostavljam, prošli pakao elektronskih faktura, tako? Ja ga nazivam stvarno pakao elektronskih faktura, ali koliko je to promenilo vaše procese i koliko je ubrzalo i koliko deo oko papira i svega je nestao u čitavoj priči. Ne znači da, pored toga ima sigurno opcija, ne znam, oko toga, da li vam je potrebno pečat, više pečat nije neophodan da bi važio dokument, pa sada, timestamp, sve su to neke stvari koje mogu da vam pomognu da, čak i veštačka inteligencija, radili smo prezentaciju, idemo, corporate retail imaju, workshop imaju na, konkretno na Zlatiboru u Delotroniku, tako da idemo tamo, kolege su uzele, na primjer, ubacile u Artificial Intelligence i uradili su prezentaciju kako je sama artificial intelligence, kako je zamislio ono što mi hoćemo da kažemo, kako da prikažemo. I to su uradili tako što su našli, program nije sad ništa, neki profi, bukvalno open source priča, što mene s druge strane malo i plaši, da budem iskren, ali dobro, ali definitivno tu ima prostora. E sada, da li će to doći da za 5 godina ovde neće biti 5 ljudi, ne, 55 neće, zato što svi smo sada, otprilike negde do guše, ili smo bili, ili smo donekle u Excelima, u raznoraznim podacima, gubimo najviše vremena pripreme podatke. E, priprema podatke, to je jedno veliko zlo koje jede svima vreme, repetitivne stvari, taj deo,
ako izbrišeš kao layer i taj deo je rješen, e onda treba se baciti na analizu. E, analiza, to je ovo što su rekli par puta koleginice, iza tabele mora da postoji neko razumevanje. Cifra ko cifra ne znači ništa, znači ja sam naučio među vremenu da mogu da odem, da kažem i najgoru moguću cifru uz osmeh i da to prodam kao priču. To je, dobro, to je veština, to se razvije. Ali da daš smisao toj cifri i da jednostavno iza toga dođe neka akcija i dovoljno brzo, e to je neki naredni nivo. Ja očekujem da bi tu trebalo da nam pomogne, znači prevashodno u ovom delu pripremi i svega ostalom, a nakon toga taj deo ljudi i analiza, to je nešto što je potrebno, s tim što ja šta, kao šta vidim iz ajde, ove neke moje karijere relativno dugačke, jeste da ono što će biti problem, niko ne čita propise. To će biti problematika, znači što masa ljudi preskoči obdanište i odmah uskoči u srednju školu, po znacima navoda. E, tu će biti problematika. Ajde, rekao sam bio na prethodnom panelu, stvarno bankarstvo je jedna visoko regulisana industrija i tu mogu da nastanu neki problemi. Znači, kako taj deo, što bi se rekao, higijena da se uspostavi, da postoji, da ne moraš da razmišljaš da postoji. E, koliko tu može da pomogne artificial intelligence, to je posebno pitanje i za sada je više da on radi onako neke stvari koje su fancy, koje mogu da vas iznenade i sve ostalo, ali da li on ispod toga ima layer koji je prekontrolisao i za tog layera nešto ti on prezentuje, postoji neka kazna od milijuna evra, e to je druga stvar. To je veliki rizik koji nosi. Eto. Hvala Branimire. Sanja, jedno baš specifično pitanje za vašu kompaniju. Negde sad cijela obriča nas navodi na spajanje financije i IT-a. Kod vas su već financije i IT spojeni, negde, da kažem, jednu poziciju. Pa možete malo da nam prokomentarišete to i negde se postavlja pitanje koja je glavna misija te pozicije, IT ili financije? Pa, dobro da nas ima, pre svega. Moje ime je Sanja Kranović, ja dolazim ispred kompanije Dr. Edgar Srbija. Moj background je uvek proizvodnja i meni je jako drago što sam čula prvu priču u Sanjinu, a onda su se nadovezali i ostale kolege apropo proizvodnje i koliko je u suštini sve to jako bitno. Ja sam, cijela moja karijera je negde vezana za proizvodnju, uglavnom u prehrambenoj industriji, jer sam prije toga radila u Juhoru, u mesnoj industriji koja je bila deo Delta Holdinga, ovdje ima jako puno mojih kolega, evo i kolege iz Edgara su tu. Za Edgar znate da ga ne predstavljam ništa posebno, mislim da smo u svakom vašem domu sa po nekim proizvodom, da li je Dr. Edgar proizvodom ili C pudinzima i šlagovima ili vanilin šećerom i praškom za pecu, u svakom slučaju tu smo negde u vašim domovima. Što se tiče te povezanosti financija i IT-a, u našoj kompaniji je ona povezana samo na poziciji CFO-a. Znači, da se razumemo, nisu to spojene funkcije i dalje su to potpuno odvojene funkcije, kao takve će i ostati. Međutim, negde i na nivou grupe prepoznato da funkcija CFO u stvari treba da povezuje i funkciju financija i funkciju IT-a i to je potpuno opravdano. Zato što je sada u središte IT-a, a i svakog biznisa ponaosob, u stvari došla ta digitalizacija, a osobe iz financija su u suštini najviše pozvane da taj proces vode u svakoj kompaniji. I pričali smo stalno o tome i mislim da je to već opšte poznata stvar, da u financijama se nalazi najveći broj podataka i da samim tim je negde po logici stvari i bitno, ako već pričamo o podacima, sređivanju podataka, njihovom korišćenju kroz raznorazne tulove koje želimo da koristimo na pravi način, da onda financije negde vode tu ulogu. Sa druge strane, nijedna funkcija ne poznaje bolje procese, odnosno međusobnu povezanost svih tih procesa. Baš zato što je Sanja rekla da je neko koji je radio u financijama mora da siđe dole na teren, odnosno u proizvodnju i da isprati na liniji šta se dešava. Dakle, financije najbolje poznaju tu međuzavisnost svakog procesa ponaosob i onda nekako imaju tu opštu sliku i zbog toga je to jako važno. S treće strane, negde se od financija očekuje da predvide i sve prilike, ali i sve rizike koji dolaze, ne samo u operativnom biznisu, nego i sa ovom digitalizacijom. Pa iz tog razloga i te rizike, naravno i te prilike treba komunicirati, iz tog razloga u stvari financije negde su vrlo bliske i vrlo, vrlo povezane sa IT-om. Naravno, IT funkcija je mnogo šira od samog procesa digitalizacije, iz tog razloga se nikada neće spojiti i uklopiti potpuno sa financijama, zato što tu postoji od cyber
security-a do nabavke opreme, mrežnih instalacija i svega ostalog, mislim da to kolege možda ovde na panelu bolje znaju. U svakom slučaju, neće se te dve funkcije nikada spojiti, ali je jako važno da financije budu te koji će taj proces digitalizacije implementirati, voditi, pružati podršku i pružati kontrolu celog tog procesa, jer jedino onda negde i kao bilo koji stakeholder u suštini može biti siguran da je taj proces zaista sproveden kako treba. Hvala, Sanja. Publika, neko pitanje za paneliste? Ovo je jedinstvena prilika. Dobro. Ok, negde smo prešli preko hard skill-a, ali ajde da pređemo na onaj drugi deo, da se nekako u poslednje vreme stavlja mnogo više fokusa na taj soft deo. Ajde, prva negde je osnovna stvar motivacija. Sanja, negde se vraćamo opet kod vas. Koliko je bitna motivacija da su zaposleni motivisani i na koji način ih motivišete? Evo ovako. Malo pre sam vam rekla da je za jednu fabriku, pa i pravne lice, banku, svuda, je jako važno kakav je tim na vrhu. Odatle sve potiče. Mi smo godinama učili naše kolege, metalurge, elektroinženjere, mašinske inženjere, pravnike, šta je trošak, šta je zaliha, šta je amortizacija, kako šta na šta utiče, šta je bilans stanja, zbog čega je važno da dokumentaciju ne drže po fiokama i po ovim rokovnicima. Godinama to je bio jedan dugogodišnji proces, ali smo uspjeli da ih naučimo. Metalurzi su jako dobro shvatili šta je amortizacija, zbog čega radimo projekte, šta znači kad istrebuje neki rezervni deo koji košta 200.000 eura, zbog čega to nije neka mini investicija, mini studija, nego je odjednom trošak. E tako, kroz obuku, priču i objašnjavanje, grafikoni, tabele, stalna priča i objašnjavanje. To je jedan od načina da ljudi shvate suštinu. Mislim da je to veoma važno. Dalje. Još nešto, kad imaš tim oko sebe, ljudi, moraš da ih poznaješ. A to ne podaci, ime, prezime, datum rođenja, broj dece, slava, krsna i to. Ne. Treba da ih poznajemo ujutro kad uđe u kancelariju, da vidimo da li ima neki problem ili nema. To se odmah počeva vidi. Ne mora na prvu loptu, ali drugu, treću vidiš da nekom nešto nedostaje, neko ima neki problem. Lepa reč, dobra i otvorena komunikacija je također veoma važan element u komunikaciji. Treba prepoznati također da li neko ima potencijala i dati mu, pričala sam malo pre o šansi, dati mu šansu da vidi da li može u tim da se uklopi. A onda biti pošteni prema sebi i prema njemu i reći jesi se uklopio ili nisi se uklopio. Bez ljutnje, bez vike, bez dreke. Veoma je važno kako sa ljudima razgovaramo. Pogotovo u poslednje vreme, kad su, rekla sam, jako nervozni i osjetljivi. Svakodnevno sa televizije ih bombarduju samo negativne informacije. Vi vidite, gdje god okrenete bilo kakav kanal ili na društvenim mrežama, to su samo nekakve negativne informacije. Ljudi vape za pažnjom i za lepom reči. Šta je još interesantno za Impol, odnosno Impol Seval? A vidim, to je, jako mi je drago da su direktori i financijski, i vidim i generali koji su nam jutros pričali na prvom panelu, ljudi iz našeg okruženja. Kad se pojavi većinski vlasnik, on može da dovede svog, ne prvu, dovešće drugu ili treću liniju, u fabriku koju je kupio i nametnuti nekakve metode rada. Mnogo je bolje dati priliku lokalnom menadžmentu, jer je lokalni menadžment mnogo zainteresovaniji. Tu mu radi sestra, brat, rođak, komšija, prijatelj, kum. Onda si mnogo zainteresovaniji jer mnogo više očiju te gleda. Kako ćeš odluku doneti? Ima li budućnosti fabrika ili nema? To je jako važno.
Iz Impola smo preneli jako puno nekih dobrih praksi i izgradili otvorenu i korektnu saradnju da se međusobno pomažemo. U smislu da podržavamo, oni su prepoznali neke mogućnosti kako treba sa ljudima raditi. Naš kolega, koleginica koja se bavi ljudskim resursima u Bistrici, ona prenosi svoja iskustva, onda smo mi tu da prenesemo neke naše ideje, naše iskustva i da nađemo nekakav zajednički jezik. Otvoriti granice, to je veoma važno. Da ti ljudi dođu u Srbiju, oni jako vole da dođu u Srbiju, da vide da ovdje živi normalan svijet kao i u Sloveniji. U međuvremenu u okviru sistema, pre 7 godina, treća lokacija je u Šibeniku, tvornica lakih metala. To je isto jedan veliki metalski kompleks. I prevazići tu barijeru, Srbin, Hrvat, Slovenac, to je trebalo neko vrijeme, ali nije trebalo mnogo vremena, vjerujte mi. Jedan sastanak, jedan dolazak u Šibenik ili odlazak, njihov dolazak u Sevojno, to napravi odličnu priču. Odličnu priču. Znači, razbijanje granica, komunikacija, ne to posjeta sajmova, lepo je to, odemo na sajam pa tamo vidimo iz belog svijeta ljude. Mi ovdje na ovom našem lokalnom balkanskom nivou da normalno komuniciramo, vjerujte mi da možemo normalno da komuniciramo. Evo, zaista mi smo primjer toga da može sasvim korektno da se komunicira. Imamo iste probleme, imamo iste izazove, imamo iste prijetnje, imamo iste šanse i razmenom. Evo, bili smo prošle nedjelje u Bistrici, imamo tu praksu da svaku kvartala organizujemo sastanak i sve tri lokacije i onda tu razmatramo šta su nam planovi za naredni kvartal do kraja godine, pričamo o količinama, kako očekujemo rezultate, vezano za nabavku, raste cena sekundara, zatim tu je zelena energija, zelena agenda sa kojom se svi susrećete, to je kod nas, već da vam ne pričam koliko važno. I mi tako jedno i popodne razmenjamo mišljenja, iskustva, kako, šta i svako ode svojoj kući. Ali imaš lep osjećaj ovdje kad si zadovoljan, onda je to veoma važno. Kad daš priliku ljudima da odu da posjete fabriku 2 dana, da vide kako kod njih proizvodnja, kako kod nas, kako to šta funkcioniše, to je veoma, veoma važno. To je jedna od načina kako ih motivisati da bolje rade. Nagraditi ih. Mi godišnje kad imamo dan fabrike, pošto mi to obilježavamo svake godine, naravno imamo puno gostiju jer 70% vlasnik je Impola, 30% su mali akcionari i država. I možda zamislite, nama imamo 500-600 gostiju svake godine, mali akcionari, oni dođu da obiđu fabriku, da vide kako to sve izgleda. I onda na tim druženjima je jako puno pozitivne energije, dođu da vide kako stoje njihove akcije, pošto smo i akcionarsko društvo, da li će biti dividende i ove godine, koliko će biti i tako, jer oni moraju da budu zadovoljni. To je opet jedna naša strana, jeste zainteresovani. Pored vlasnika, 70% ili mali akcionari su veoma važni. Evo, napuštaju ljudi, vidite da pričam beskonačno. Završao, za sekundicu završao. Veoma je važno, o to sam htjela na Sanjinu malo prepriču da se nadovežem, ali predugo, nije ni kod nas povezana informatika, odnosno IT sektor sa financijama, poslovno da, ali organizacijalno još uvijek ne. I to je veoma, informacijne tehnologije su jako važne, zbog čega je taj težak posao pripao ljudima iz financija i računovodstva? Zbog toga što su jedino ljudi u financijama i računovodstvu toliko detaljno posvećeni svemu tome i oni će to sigurno odraditi kako treba. Da smo dali ovim u komercijali, ja volim moje kolege iz komercijala i iz prodaje i iz nabavke, oni bi to ipak malo na neki drugačiji način rešili. Inženjerima iz održavanja, nemojte ih dirati, oni popravljaju mašine, nemaju oni vremena time da se bave. Dajte to financijama i računovodstvu, oni će to najbolje uraditi. I zaista to je istina, isto, potpuno istoj situaciji. Ja se izvinjavam, evo mislim da je kraj moje priče. I panel. Ok, evo jedan aplauz za vaše paneliste. Ja bih samo zamolio paneliste da idemo da se slikamo.